ga, evo ga, evo ga. Opa, što si to uzela? E, sad ćeš da vidiš. Jo, uzela si novi laptop. Ma ne laptop. Jušt, što ga baci? Pusti laptop. Evo ga. Evo ga. Aha, a šta je to? Kako šta je? Kako šta je? Puc, puc. Puc, puc. Puc, puc. Slušaj, slušaš? Slušaš? Da, slušam, slušam. Evo ga. E, a ovaj laptop, mogu ja njega da mislim da ga ponesem, pošto ti nećeš. Pa ništa onda, odoh ja. Ćao. Dobro jutro ljudi, sećate se da sam juče instalirala svoj klimerku uređaj, tako da idemo sada da vidimo prve jutarnje rezultate. A pre nego što budemo otišli da vidimo rezultate, samo da vidite klimerka, tu je na istom mestu, celu noć je merio i sve je okej sa njim. I evo kao što možete da vidite, ovdje imamo grafikone koji prikazuju rezultate u proteklih 24 sata. Imamo PM1, PM10 i PM2,5 vrednosti čestica, inače PM čestice su veoma male i one se nalaze u zagađenom vazduhu. A ovdje dalje imamo neke osnovne podatke kao što su temperatura vazduha, vlažnost vazduha i atmosferski pritisak. A ja vam se javljam za par sati da vidimo kakvi će biti večernji rezultati merenja. I evo kao što sam obećala, tu su i večernji rezultati. Ja želim samo da naglasim da je jako važno da znamo kakav vazduh dišemo, zbog toga je i važan ovaj ceo projekat Bolji vazduh građanima, a sve bitne informacije možete saznati na novootvorenom A1 TikTok profilu. Obavezno ih zapratite i na taj način možete da saznate kako možete da podržite ovaj projekat kao i druga dva projekta u okviru kampanje Svet kakav želiš. Juče sam ceo grad pretražila, htjela sam da kupim ono ogromno džinovsko kinder jaje i to naravno nigde nije bilo, sve se to rasprodalo verovatno. Ostao je ovaj čokoladni zec i sada ćemo da vidimo što to ima unutra. Ok, sada ćemo da ga otvorimo. O, bože, vidite! O, kako je slata! Prvo ćemo glavu da mu pojedemo. Obožavam. Mislila sam da unutra da će bude veće. Samo uši da mu pojedem. Ovo se boš čuje. Šta je ovo? Ovo je neka ptica. Kako se ovo? Znači, nikad nisam umela ove igračke da nameštam. Aha, aha. Aha, i rep mu ovdje stavim. Ovo je kao rep. Ovo košta 400 dinara. Hey, na na. Wow, wow, znaš da pevaš, bravo. O bože, čula si me, nemoj, molim te, neprijetno mi je, nemoj da me slušaš, molim te, ne znam ja da pevam ja to onako. Hvala. Nemačke, kao što su rumunske armije, mađarske armije, 369 policijska legija. Halo? Ej, pa gde si? Šta ima novo? Stvarno? Ne mogu da verujem. Kod mene ništa, a ti znaš da se kod mene nikad ništa ne dešava. Ja sam ti uvek pričala, znaš da se sve dešava s razlogom. A čekaj, oni su još zajedno. Ma ne znam, ja nju nikad nisam nešto baš gotivila. Ima sigurno 2 godine da se nismo vidjele. Znači idemo na kafu ovih dana. Pa idemo samo nas dve, ja se s ovima i srednje ni ne čujem. A malo mi nedostaje taj period, iskreno. Bile nerazdvojne, bukvalno. A ne, nije mi zapušeno s nije. Moramo sljedeće nedelje obavezno da se vidimo. Ajde, čujemo se. Ćao! Tu mi je pijamica, četkica za zube, znači što sam srećena što noćim kod tebe. Znači napokon, koliko sam ja čekala ovo večer. Ja isto. Što zevaš? Ja? Ne. Šta ne, videla sam te malo pre, zemnula si, nemoj slučajno da si zaspala. Malo samo dremnem, odmorim oči, ovo nije spavanje. U tvom slučaju jeste, ti ni ne legneš, već zaspiš ispred krevet. E, ne spavaj. Zove me za 5 minuta. Ajde, prošlo je 5 minuta, ustaj. Nemam više nigde da legnem. Dobro jutro. Dobro jutro.
Kako nešto loše izgledaš, kako si spavala? Savršeno. Stvarno, i blago tebi, ja katastrofa, ja oka nisam sklopila celu noć. Ali mnogo smo se lepo provele, morat ću ja da dođem još jedno večer ovako. Ajde, ručak! A, napokon! Ja, šta si to spremala? Supicu mama spremila, znaš kakva je lepa? Aj, samo da probaš, evo ne moraš da jedeš, a da probaš da mi kaš kakva je. A ne mogu, mama, ne mogu, ne volim supu, ne mogu da jedem kad ne volim. Nije to bilo koja supica, to je mamina supica. Ajde, uzmi jednu kašiku, samo probaj da vidiš. I, kakva je, kaži. Odlično. Mora malo začina da se stavi, sad će to mama sve lepo da popravi. Pa... Onako, mislim, solidno. Solidno? Pa dobro, nemoj da se ljutiš, moram iskreno da ti kažem. Uopšte se ne ljuti, mislim, ti uopšte više ne moraš kod mene da jedeš. Idi negde pa jedi gde ti više odgovara. Sad mi se baš našto prije o džem. Ček, sad ću da zapišem da kupim sutra džem. Deceš, kaži mi o čega ćeš. Uzmi bilo koji, sve jedno. Sve. Uđi da vidiš, nabavila mama 14 tegli samo za tebe. Mama, odoh ja! Poverit ću ja! Mama, gluva žena! Ali ženska srca voliš kao jedan grad! Ne, samo da se javim! Ti Milane, baš mi ne daš mira, ma nije moje, srce od papira, pa da ti ga dam, kao vizitka, tu ne veram ti opadaš! Kaži mami sa... Znači, budem li čula da još neko sluša Miki Milane, zapalit ću ga. Šta ti slušaš? Ja, ne ništa. Daj bre, šta ti je, pa znam ja tvoj ukus. Miki Milane! Ajde, javi se na telefon. A ne zvoni moj telefon. Ma... Mama stavlja neke njene melodije. Halo. Danas vam snimam 24 sata u žutoj boji. Evo je gumica, evo ga labelo. Nekad laka. I idemo sada da spremamo doručak. Evo ga doručak, ovdje imamo palentu, žutu viljušku, limunadu i vreme je za žuti make-up. Buu, evo ga make-up, a sada ćete da vidite šta svi imamo od grickalica. Evo je koliko čine čula za grickalice, stvorila se. Evo su grickalice, ima svašta. Imamo i žutu čašu, i fantu, pudin gotov i koji treba da se pravi. I sada ćemo sve ovo da stavimo u ovu činiju. Sve slano sam unutra stavila, ostalo je nešto slatko, to ćemo posle. Mama goca na aparatima. Željko ako bude gledao ovaj video, samo da zna da neću da mu preotmem ulogu. Ovo je samo za moj YouTube video i ja se ovdje zaustavljam sa perikama. Ovdje sam vam samo neke deliće snimila, ceo video ćete imati na YouTube-u i eto, to je to, ovdje se odjavljujem. Ajmo sljedeći! Ja, dobar dan. Jel smo spremni? Kako mi ovako, mi dobra kosa, a? Za šta fali kosi? Ajde! Ostavljaj taj karmin više. Evo, samo još malo, evo. E, tako, ajmo. Čekajte, nemojte još, samo još malo. Samo da se još malo sredim. Može. Osmeh, slobodno, osmeh. Ajde, dajmo osmeh malo. Aha, osmeh. Jel' dobro ovako? E, tako, bravo. Ajde malo desno. Aha. Ajde, desno. Još desno, još. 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 Ajde, još. Pa kad sam već dole, barba tiga da se vidi. Bravo. Jel' dobro? Gotovo. To je to, bravo. Ja mogu da pogledam sliku? Ma nema što da vidiš, ajde, sjajne su. Prijatno, doviđenja. Prijatno. Baš sam nešto žednela. Kao da mi se nešto suši grlo. A što ne kažeš lepo, Una, idi mi po vodu, ne tu nešto, daviš mi se. E, vodicu mi donesi, ne bi slučajno sa česme da mi donosiš vodu. Da li vam ova odgovara? Može, hvala. Mada mogla si da mi doneseš sirenu Milenu kad već pitaš. E, ne izmišljaj sad, znači postaješ bezobrazna. E, ostavi mi malo. A naravno da će ja da ostavim moje seki koja mi je donela. Izvini, molim te. Ma ništa, samo ti rokaj. Čekaj, sipaću ti u čašu da ti ne prenesem. Divna si, pohvala, ovako si me 100% zaštitila. Hvala. Jesi normalna? E, sekice, kod ja tebe ne znam, ja obidijevo i sirena, zamisli. Ne znam čim sam ovo zaslužila.
Vidim, to ti neka nova drugarica. Nije nova, bravo, Ana, znaš da se naši družim, čujemo se jednom u godinu dana, ako i toliko. Mene apsolutno ne zanima ko se tamo sa kim druži. Moja najbolja drugarica može da ima samo jednu najbolju drugaricu, a to sam u ovom slučaju ja. Pa samo tebe imam. Samo još da vidim kako sam ti u imeniku upisan. Aha! Zašto ona ima lepo crveno srce pored imena, meni si stavila ovo belo, kao da sam neka jabnica. Sama si se memorisala. Pa šta? E, to sam ja namjerno stavila da vidim da li ćeš ti da promeniš da staviš neko lepše srce pored mog imena. Šta sam ja Bogu zgrešila? Šta ti je to? Pravim pravilnik našeg prijateljstva. Ovako, možeš da se družiš pod jedan sa mamom. Super, mogu da se družim sa rođenom majkom, hvala ti. Nema na čemu. Pod dva sa mnom, logično. I pod tri sa rođenom sestrom, ali pošto nju nemaš, to lepo ovako otpada. I eto da je to, izvoli potpiši. Aha, šta sam potpisala? Mislim ništa, samo da će da bude osuđena propast, neko ti se bude približio, sem mene i tvoje mame i eto da je to. Ajme, da, idemo. Definitivno sam rešila da idem na audiciju. Jo, čekaj, moram da ti pustim pesmu koju sam izabrala za prvi krug. Nemoj ništa da mi puštaš, hoću da mi pevaš. Pa nema šanse, pa glupo mi ne mogu, stvarno. I ti misliš da budeš neka pevačica kad predamnom ne smiješ da pevaš? Evo, samo sam ti ovdje, a kako ćeš tamo? Dobro, u pravu si, ajde, ali nemoj da mi se smiješ. Neću, kreni. And I... Čekaj. Šta je, ne valja? Ne, pazi, ti prelepo pevaš, ali to mora nekako malo življe. Pa kako življe, ovo je balada? Jeste, ali ne mora da bude. Ne razumem. Bravo.